Yes, yes. Malo dovoljno sjena, dragut. Kako Bogu, da. Može do proljeća izdržati. Jesem bila fina, nismo metali. Sad je malo zahlađalo. Mora biti i ostaće nešto. A koliko ima ojanjenih? Ojanjenih 20 kojana, tačno ne znam. To kod tebe nije u jednoj štali? U tri štali. Posebno bližive, posebno purke i tako. Valja. Tri štale obić samo, a kamo namirit. Ali mladost je čudo. Dobra ta krošnja, ali to možda je iz kunduka. Pokojno što je na stanić. Eto, pogodio sam dobro. Jeste vi, mali, osuva im je štala, dobro. Nema blata ni malo. Bude ostalo janje jedno. Da vidimo ko je gore. Mali. Mali, mali, ne možete vani bogan. Mali, mali. Česi.
Evo malo jagnje je tek izašlo vani i ostalo je iza ovaca. Tako da moram ga nositi kod majke. A ona odšla da pase, baš nju briga za dijete. Mali, ideš, ideš, ajmo. Hoćeš li ti sa mnom ili s majkom? Hajde. Ja. Ja. Sad će da se razigraju. Evo imamo male mangupe koji su nam pobjegli, ali nisu daleko. Ne možete još van, mali ste. Čak, koliko imaš ovdje ojanjenih? 7, tu je. Ovdje 7? Da. I tu jedna? 8 i dolje, 2. Ovaj. 9. Ojanjena. Pa, ojanjeni, ja, sad još ima, još tri imaju neojanjene. Pa ovi naučilo sisaju ovdje, čim lete van. Ovo je jedno, samo na rani malo, kada jedno tu ima, ja moram da ga to radim. Majka mu se obrizila, a ima sad ovo gdje ste? Ej! Imaš ti bogam posla dok namiriš. Treba svakom doći. Svemu. Na ponase.
Viš koliko ima. Bujo, nemam ti ništa, bogam. Si počeo lučit, nisi. Gdje god se okrenem, neka životinja iskoče. To je tvoja drugarica. Ja dođem, uđem, kao ona dođe, skoči na krilo. Samo zajebava. Ujutro prva, otvore, još otvorio vrata, ona odmah. Thank you.